Da počnem, jel nemaš ništa protiv Mija? Kakvo neprijatno iznenađenje. Žao mi te, Suzy. Mrzim ljuto, uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mija. Bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder ja, kakva sreća. Obožavam čokoladu. Mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija. Morat ću to da proverim. Sekund, neće da žurim, imam bolju ideju. Što to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neće se čak ni oznojiti. O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo. Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je ispalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo. Super. Vidi, ovdje je još jedna Kinder jaje. Cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje, ovo nećeš dobiti. Cicija? Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmat se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno i moj popit može da se jede. Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Juj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop. Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gde ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gde si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo. Čokolada se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, svejedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. Nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj popit, daj ga meni. Šta si uradila? Mija, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, popit je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš. O, polovina također nije loša. Možda si upravo. Da, cool, radi.
Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si u pravu. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Što radiš, Mija? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide. Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom? Mija? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se? Pa je odlično. Mogu da probam sladoled? Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mija, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mija? Jel ti postaje bolje? O, dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnijom? Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Zato će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti tiganj? Nije valjda da još nisi shvatila? Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidela. Eto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice. Poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo oni su moje. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair. A ja mislim da je sve fair. Kokice meni, a kanta tebi. Super, nova hrana. Ovog puta ja hoću da budem prva. O, Coca-Cola, cool. To je tačno. Posrećilo ti se? Pitam se šta si ti dobila? Brokoli? Samo ne ovo. Ja hoću Coca-Colu. Ha, gubitnice. Nemoj da mi se smiješ, Mija. Šta ti je, uopšte se ne smijem. Samo se radujem svom uspehu i zamišljam kako ću sad piti kolu sa čokoladom. Hajde da ne gubimo vreme. O da, kakav osvežavajući ukus, super. Vreme da doživim nešto novo i da dodam čokoladu. Nema sumnje da će ona moje piće učiniti još boljom. Sjajno, flaša je ponovo puna. Ali zašto ništa ne curi? Izgleda da je piće postalo previše gusto. Nema veze. Uspeću. Hajde. Šta je to? Promašila sam i nisam pogodila usta. Jao, moje lice je prljavo. Kako si trapava? Svima se dešava ništa strašno. O, kako je to ukusno. Spremna sam sve da poližem. Wow, izgleda da je to stvarno mnogo dobro. Posluži me. Pa ne, imaš brokoli. Hajde. Hvala što si me podsjetila.
Nikad ti ovo neće zaboraviti. Kupus toliko smrdi da treba hitno da ga prelijem čokoladom. Fuj, u ovoj situaciji ni ona nije pomogla. Jednostavno odvratno. Ovo nikad nikome ne bih preporučila. Ne pokušavaj da me sažaljevaš. Morat ćeš da završiš ono što si počela. Ako tako insistiraš, u redu. Ali veruj mi, ništa dobro od ovoga neće biti. Mamice, plašim se da ovo stavim u usta. Bolje da to uradim brzo. Možda tako neću imati vremena da osjetim užasan ukus. Jao, i dalje odvratno. Jadna ja. Ostalo još mnogo. Treba da požurim. Iskreno rečeno, čak mi te je malo i žao, Suzy. Ali to ti neće smetati da me teraš da radim ono što neću. Takva su pravila, prestani da plačeš. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Jesi zadovoljna? Oho, kod tebe stomak kao u nilskog konja. O ne, sad će nešto da bude. Suzy, stani. Fuj, ugušit ću se. Izvini. O, kakva mala čokolada. Kao da je za lutke. Neću se najesti. Ja imam srednju čokoladu. O, Mija, nevjerovatno. Da, nikad u životu nisam videla toliku čokoladu. Ja sam presrećna. A vi imate tako male. Mari, ti počinješ? Dobro. O, tačno. Imam ideju. Pogledajte. Imam kuhinju za lutke. Na njoj spremam sva jela za moje igračke. Dakle, sad ću sebi da napravim kakao. Prvo treba istopiti čokoladu u šerpi. Tako je. Dalje sve mešam da ne zagori. Odlično. A sad mi treba mleko. Također malo. Da, a bilo je u mom malom frižideru. Odlično. A sada vadim malu šoljicu i sipam u nju svoj kakao. O, miriše nevjerovatno ukusno. Jedva čekam da probam. Super. Wow, to je bilo ekstra. Šteta što sam tako brzo sve popila. Prestani da se smeješ, Mike. Hajde, jedi svoju čokoladu. O, to ću raditi sa zadovoljstvom. Poješću svu ovu čokoladu, neću ništa da izmišljam. O, da, super, to je to. Čokolade više nema, ali želim još. Ne diraj, to je moja čokolada. Imam ideju šta mogu da napravim od nje. Ja, odlično. Razlomila sam čokoladu na manje komade. Sad ću od toga napraviti čokoladnu kuću. Pogledajte kako je super ispalo. Ma dajte, ne treba aplauza. A sada mogu da probam. Krov je prelep. Hoću još. Ne mogu da se zaustavim, to je predobro. Mija, hoćeš li dati nama sasvim malo? Dobro, možete jesti zajedno sa mnom. Nije mi žao. O, baš ti hvala. O, kakva slatka lizalica. Nikad nisam videla tako male. A ja imam srednju. Devojke, pogledajte kakvu ogromnu lizalicu sam ja dobio. Ne dirajte, Mari, ti počinješ. Dobro, moja lizalica izgleda baš ukusno. Šta? Zar sam tako brzo sve pojela? Šteta, ko je sljedeći? Sad je moj red. Skinut ću pakovanje i probati. Jako ukusno. Stacy, zaboravi na njega. A trebalo bi da sredim nokte. Kako je malo ostala. Eto, sve sam pojela. Mike, hajde sad ti. Super, jedva čekam da probam. Za početak treba skinuti pakovanje. Ovo nisam. Stvarno ogromna. Mari, ne smeš da jedeš moju lizalicu. Ja ću je pojesti sam. I već znam kako. Prvo hoću da je razbijem. Devojke, gdje ćete? Sad će biti najzanimljivije. Da, još par udaraca. Ovo je jako zabavno. Cool. A sada treba probati. Uzet ću komadić. Kako je ukusno. Devojke, sad imam puno slatkih mrvica. Mogu probati svaki komadić. Što vam treba? Majka, daj nama malo. Dobro, navalite, devojke. Imam još mnogo lizalica.
O, kako ukusno! Da, to je istina. Obožavam lizalice. Ja isto. I ja. Zašto je moj Oreo tako mali? Neću se najesti. Ovog puta sam imala sreće. Imam srednji Oreo. Najviše sreće sam imala i ja. Dobila sam najveći Oreo na svetu. Mike, tvoje Oreo je tako mali. Ti počinješ. Hajde. Vi samo znate da se smete. Dobro, počet ću. Dakle, umočit ću ga u mleko. O ne, ispustio sam svoj mali kolač u ogromnu čašu mleka. Sad ga nikada neću dohvatiti. Morat ću da popijem svo mleko. O ne! Jao! Sada sam sav u mleku. Fuh. Ali našao sam svoj kolač. Prelepo. Gotovo, sad je moj red. Prvo želim da probam fil. Da, to je prelepo. A sad ću umočiti keks u mleko. Da, toliko je dovoljno. To je zaista prelepo. Odlična kombinacija. Eto, ja sam završila. Mari? Da, sad ja. Jedva čekam. Samo što je moja čaša mleka jako mala. Šta da radim? Dobro, nema veze. Uzet ću svoj kolač u ruke i pokušati da ga umočim u mleko. Ne, to nije dobra ideja. Znam. Mogu da sipam mleko direktno na Oreo. Da, ovako je mnogo bolje. Sada može da se proba. Kako čokoladno. Obožavam Oreo. I posljednji komadić. To je to. Uspeli smo, bacite kocku. Ozbiljno? Da li zaista postoji tako mala pizza? Ogo? Ja imam srednju picu. Što? Da, ja imam najveću picu na svetu. Baš ću se nesti. A Mija ima picu za mrave. Dosta. A bitno je da je ukusna. Da, znala sam. To je mnogo dobro. Želim da budem još, i još, i još. Da. Eto, sve sam pojela. Hajde, Mike, sad je tvoj red. Okej. Hoću da isečem svu picu s pomoć specijalnog noža za picu. Ali uradit ću to neobično. Iseći ću picu u krug, tako da dobijem zmiju. Gledajte. To je super. A sad ću probati. To je zaista prelepo. O, da. To je to. Pojeo sam celu picu. Hajde, Mari, sada ti. Stvarno? Top. Čekaj da počnem. Tačno. Napravit ću sebi jedno veliko pače. Složit ću sve komadiće pice jedan na drugi. Kako teško. Drugari, bili ste u pravu. To je nerealno ukusno. Samo što sam se umorila da držim to. Mija, znaš šta treba da radimo. Mari, nećemo te ostaviti samu. Naša podrška je uvek sa tobom. Ti to možeš, Mari. Hajde, hajde, hajde. Mari, žvači, žvači, žvači. Ostalo još malo. Hajde. Jedem. Još malo. Da, uspela sam. Čestitamo. Juhu. Ljudi, hvala vam. Bez vaše podrške ne bih uspela. Tako sam gladna. Ali gde je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi.
Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jao, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moja će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman. I sama bih ga rado pojela. Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? Uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. Sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preličuje ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz.
I piletinu, naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. O, Moli se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste? Kako je sve lepo. Osim ovog, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Važi, Moli. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona, Moli. Svidjet će joj se? Da, ekstra. Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, pretnja. To treba uništiti. Uništiti. Proces uništavanja je pokrenut. Hvala, robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Moli? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Moli, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo, samo kola, ozbiljno? Pa ništa posebno, kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Moli ima odličan ukus. Wow, mogu li ja biti prva? Šta imam ovdje? To je popit. Tako je mali. I veoma sladak. Sada ti. Moj popit je veći. Wow, tako je cool. Moram da se poigram sa njim. Sad ti. Znam. Wow, koliki je? Da, ogroman. Moje? Igraj se sa svojim. Tačno, ali moj popit je baš mali. Kako se igrati s njim? Ne ide mi. Da, imaš prevelike ruke. Tako je. Trebaju mi manje ruke. Imam ih. Tako će mi biti mnogo lakše igrati. Jo,
Nešto nije u redu. Pazi. Izvini, neću to više raditi, ali imam drugu ideju. Uzet ću lepak i šnalu. Stavit ću malo lepka na šnalu, tako je. Aha, svaka mi čast. A sad najvažnije, popit. Imat ću najlepšu šnalu. To još niste vidjeli. Šnala popit. Sad sam najmodernija devojka. Da, to je super. Hvala, Mike, ti si sljedeći. Moj popit. Šta da uradim sa njim? Znam, imam makaze. Sad ću iseći igračku. Ovako. Wow, ne smetajte mi. Nismo ni htjeli. Ali zanimljivo je. Da, uspeo sam. Ja sam genije. Pogledajte ovu maskicu za telefon. Wow, izgleda cool. Ne može, igraj se za svojim. Jao da, moj divni popit. Mogu se igrati s njim danima. Ali može se smisliti nešto drugo. Imam odličnu ideju. Volim da šijem i da izmišljam zanimljive stvari. Sad ću stvoriti nešto nevjerovatno. Svi ćete biti oduševljeni. Oho, imaš dobru fantaziju. Moram da slikam. Dakle, ne treba mi to više. Sve je spremno, moj jednorog. Još trenutak. Super, Kajš. A sad je to torba u kojoj možete nositi bilo šta. Oho, to je super. Hoću ja? Ne, napravila sam to za sebe. Zavidite. Ma dajte. Hajde da igramo dalje. Mogu li opet da budem prva? O ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sad ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće. Kakva beba, poješću i ništa neće osjetiti. Bu! Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smijete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Mike, otvaraj. Ne, Phoebe. Dobro, imam malo okice ovdje. Pa dobro, sad ti, Mike. Ja imam veće oko. Zadovoljan sam. Suzy, sad ti. Wow, kako je veliko. Ogromno je. Oho, blago tebi. To je moje oko, ne gledajte ga. Pa dobro, poješću svoje oko. Pitam se da li ću moći da ga uhvatim ustima? Da, uspjelo je. Treće oko mi je ustima. Ukusno. Mnogo mi se sviđa. Pojela bih još nekoliko. Nije mi bilo dovoljno. Sad ja. Oko je tako veliko i lepo. Mogu li dobiti malo? Ne. U redu, koliko jako želiš da probaš? Veoma jako. Moje oko, nećeš ga dobiti. E pa hoću, daj mi ga. Jao, slomilo se. Moje gumeno oko se pocepalo na 2 dela. Žao mi je, eto uzmi ga, tvoje je. Znam kako da se izvinim. Evo, uzmi kašiku. Tačno, tako je mnogo udobnije jesti. O da, prelepo. Ne mogu da stanem. Tako je ukusno i slatko. A sad mogu samo gristi. Nevjerovatno. Želim još i još. O, imam još jednu polovinu. Najbolja marmelada u mom životu.
Suzy, možeš da počneš. Tako je. Šta ću mi kašike kad mogu gristi i žvakati? Ovako. Oho, Suzy, jesi li toliko gladna? Društvo, ne mogu da ga skinem. Tako ti treba. Nauči lepo da jedeš. To nije smešno. U redu, hajde da joj pomognemo. Dođi ovamo, skinut ćemo to oko. Hajde. O ne, iskliznulo je. Wow, razbilo se. Daj mi malo. To je moje oko, ne smete. Neću vam dozvoliti. Papir, kamen, makaze. Ko će pobediti? Da, pobedila sam. Onda otvaraj. To je hamburger, kako je velik i ukusan. Jedva čekam da ga probam. Baš ti se posrećilo. Sigurna sam da ću ja imati sreće. O ne, pogledajte kako je mali. Da, blago tebi. U redu, sad ja. Imam običan hamburger, ali sigurno je najukusniji. Suzy, jedi prva. Ja, u redu. Imam ideju. Uzet ću salvetu da se ne uprljam. Stavit ću je ovdje, dobro. I kako će to pomoći? Također imam nož i viljušku. Iseći ću svoj hamburger. Tako je lep. Dođi u moja usta. Kako dosadno. To je etiketa. Šta može biti dosadnije? Spava mi se. Kako je ukusan. U redu, etiketa. Važno je skloniti mrvice i salvetu. Ustajte, ako ne želite da ustanete, eto vam. Zašto si to uradila? Čudno je. Jedite već. Jao da, tako je, imam hamburger. Svi gledajte ovdje, pokazat ću vam kako treba jesti hamburgere. Opi, nema hamburgera, jeste vidjeli? Wow, nevjerovatno. Pazite. Uj, Mike, to je odvratno. U redu, sad ti. Moj ogromni hamburger dođe mi u usta. Šta? Zašto neće? Jao, prevelik je. Morat ću da jedem salatu. Možda da uzmeš viljušku i nož. Jao, da, odlična ideja, sad ću da probam. Neće, ništa mi ne ide. Premali su. Imam nešto. Wow, kakav veliki nož. Ali ni on ne seče. Šta da radim? Razmisli, Fibe, razmisli. Znam, motorna testera. O, kakav užas. Sad će sigurno uspeti. Eto, ja sam rekla. Sad ću te pojesti. Odlično, uspela sam. Šta si uspela da bacaš u nas hranu? Ups, izvinite. Eto, testere mi više ne treba. Mogu da jedem hamburger? O ja, daj meni. Naravno, uzmi. Baš si bezobrazna. Ali imam najukusniji hamburger na svetu. Jao, baš je sočan. Ovaj sos je prelep. Jednog pačeta je malo, želim još. Odgrišću odavde malo i odavde. Neverovatno. Wow. Ništa neću ostaviti. Poješću sve do posljednje mrvice. To je najukusniji hamburger u mom životu. Obožavam ga. Fuj, to izgleda gadno. Prejela sam. Ne mogu više. Ne ličiš na sebe. O ne, kako to? Pogledaj na šta ličiš. Ajoj, kakvi obrazi. Naljutila sam se. Nećete nas pobediti, da! Ne plašimo se vas. Ej, nemojte se tako ponašati u kuhinji. Zaustavite bitku. Bolje počnite da spremate tortu. To vam je prvi zadatak. A vreme je krenulo. Odlično, mi volimo torte. Kore su tu. A evo fila. Tebe stavljaj kore. A ja ću da ih mažem filom. Tako je. Gotovo. A sada sljedeća. Svaka nam čast. Torta je super. Odličan smo tim. O, druže, a hoćeš mi dati malo fila? Hoću i ja da premažem tortu. Da, treba staviti što više da bi torta bila što ukusnija. Da. Super. Ej, šta radiš? Ne, samo ne u mene. Ups, pogodio sam šefa. Ko je to uradio? Usput, fil je baš ukusan, svaka čast, momci. Šefu se svidjelo. Dobro je. A sada hajde da dodamo čokoladice. One će učiniti svaku tortu lepšom i ukusnijom. Tako je, stavit ćemo Kit Kat čokoladice u krug. Gotovo. A sad ćemo dodati Skittles bombone.
O, ispalo je super! Naša torta je baš lepa. I, dečaci, smirite se. Dobro. Hajde da ukrasimo tortu ovim kolačima. Šta misliš? O, to izgleda super. O, došla mi je odlična ideja. Daj da te slikam. Nasmeši se. Hajde, Jane, osmeh. Pa dobro. Odlično, Jess. Od ovog kolača mogu napraviti smajlić. Kao sa slike. Sad će naša torta biti dobrija i veselija. Jesi za još par slika? Super, Jess! Ti si prava model! Pogledaj, naša torta je divna! Ukrasili smo je najboljim smajlićima! Cool! Stvarno planirate da pobedite sa tim? Gledajte šta mi imamo! To je čovjek pauk i on će držati sve slatkiše uz pomoć paučine. Naša torta je spremna, šefe! Gledajte! Dakle, nemate više vremena, spreman sam da probam vaše torte. Ko je prvi? Devojke, hajde vi. Odlična ideja sa smajlićima. Sviđa mi se. Da, ukus je super, svaka čast, devojke. Ponosan sam na vas. A šta je kod dečaka? Torta sa čovekom paukom izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Sviđa mi se. Da, to je zaista ukusno. Svaka vam čast. Bravo, prva nagrada je vaša. Juhu! Najbolji smo. Drugi zadatak je spremiti rolnu. Imate 5 minuta. Hajde. Odlično, hajde da krenemo, Jess. Hajde jače, tako je. Bravo! Dok ti mutiš testo, ja ću rasporediti boje po činijama da bi naše testo bilo šareno. Da, tako je. Svaka boju u svoju činiju. A sad ću u svaku činiju dodati testo i promešati to. Wow, pogledaj kako lepe boje su ispale. A sad mi treba tiganj. Dodat ću malo ulja. Super. I sipat ću testo različitih boje. O, divno. Kakav miris. Dakle, prva palačinka je spremna. Možemo početi da pravimo sljedeću. O, vidi šta rade devojke. Prave šareno testo. Ne trebaju nam vaši poljupci. Mi ćemo da pržimo meso. Gledaj. Bacaj, Quentin! Hvatam! Jesi siguran? Dobro, onda hvataj! Da! Super, mi smo odličan tim. Meso je već spremno. Sad ga treba iseći na komade. Treba mi nož. Brzo ću to ja. Ej, pazi sa nožem, prijatelju. Ostalo je malo vremena, tako da ću učiniti sve brzo. Tako je. Ej, ja sam htio da ga isečem. Pa dobro. Ne ljuti se, ja ću to brže uraditi. Izgleda da sam odsekao sebi prst. U pomoć! Umirem! Kakva je to buka? Šta je to? Kako si to uradio? Poverovali ste. To je bila šala. Sa mojim prstom je sve u redu. To je bio prank. Prank? Ne smete zavitlavati, šefa. Uzimam ovaj nož. Nećete ga dobiti više. Ne. I kako ćemo sad iseći krastavac? Eto ti, smisli nešto. Ali kako da ga isečem bez noža? Znam kako da uradim to. Super, ja sam genije. Bravo! Hoću ja da probam. Bacam! Wow, to je genijalno. Naša rolna je skoro spremna. Ostalo je dodati piletinu. I... Daj da probam. Ej, to je za šefa.
Šta to radiš? Dečati su tako smiješni. Phoebe, hajde da spremamo. Stavljaj Nutellu. Neka naša rolna bude čokoladna. Da, super. Odlično. A ja ću dodati sladoled. Aha. Stavit ću 2 kuglice u sredinu. A zatim ću dodati žele bombone i marshmallow. Pogledaj, naša rolna izgleda nevjerovatno. Da, sviđa mi se. Svaka nam čast. Naša rolna u poređenju sa njihovom izgleda slabo. Kako to? Jao, Ted, šta ti je? Imam ideju. Hajde da obojimo rolnu u zelenu boju i da napravimo smešnu facu. Aha, tako je. O da, kako lepa boja. A sada faca, vidi. Sada to liči na tebe. Super, jel da? To je to, dragi timovi. Ko će da počne? Devojke ili dečaci? Šta je kod vas, momci? Izgleda jako zanimljivo. A kakav je ukus? To je prelepo. Bravo. To je super. Da vidimo šta je kod devojka. To je slatka rolna. Sad ću je probati. Ova je ukusnija od prethodne. Da, baš je dobra. Sviđa mi se. Dakle, mislim da već znate ko je pobedio. I to su devojke. Hvatajte nagradu, to je za vas. Da, super. Najbolji smo. Poslednji zadatak je kakao. Dajte sve od sebe. Hajde, počnite. Hajde odmah da počnemo. Sipat ćemo mleko u čašu. Tako je. A sad nam treba bušilica. Ubacit ću unutra kašiku. Zatim ću uzeti kakao prah i sipati ga u mleko. Daj još malo. To je to, sada možemo da mešamo. Da, hajde. Kako moćno. Super je ispalo. Da. Jao, momci su tako neuredni. Dakle, prvo će nam trebati čokolada. Uzet ću čokolade različitih boje. Svaku boju ću staviti u odvojenu činiju. Tako je. Gotovo. A sada treba istopiti čokoladu. Uradit ćemo to uz pomoć pena. O da, odlično nam ide. To je baš zabavno. I šta je to? Phoebe, ne umetaj se. Imamo izazov. Dakle, posle toga kad smo istopili čokoladu, sipat ćemo je u kalupe i zalediti svojim ledenim dahom. Hajde, jesi spremna? Uspeli smo! Pogledajte šta smo napravili. Unutra ćemo staviti kakao i zatvoriti drugom polovinom. Sad imamo puno čokoladnih bomba. Ostalo je dodati mlijeko i to je to. Kakao devojka izgleda mnogo bolje nego naš. Mislim da će oni pobediti ako hitno ne dodamo nešto ukusno. Možda cupcake. Evo ga. Hajde, druže. Treba nam ovo. Još malo, hajde. Da. Iseći ćemo sredinu. A zatim sipati kakao unutra. Ovako. Gotovo. Mi smo završili. Odlična vest. Uskoro ćemo saznati pobednika. Ali prvo ću probati vaše pića. Prve su devojke. To je baš dobra ideja sa ovim kuglicama. Sviđa mi se. Promešat ću i probati. Veoma ukusno. Svaka čast. No, šta je kod vas? Kakao u kolaču. To je baš originalno. Sad ću probati.
O, da, to je božanstveno. Umočit ću kolač u kakao. Da. Odlučio sam, pobedili su dečaci. Izvinite, devojke. Ova nagrada je vaša, momci. Tu. Dakle, ja sam već smislila da napravim sladoled od lubenice. Treba očistiti lubenicu od kore. Zatim ću skinuti gornji deo i umutiti lubenicu blenderom. O, da. Ispao je sveže ceđeni sok. Sada treba dodati malo limunovog soka. Ajoj, sok me pogodi u oči. Brzo pomozite baki. Šef, a vi morate da pazite. Bolje da stavim zavoj dok mi oko ne prođe. To je još dodatna zaštita od šefa. Pa izvinite. Okej, nastavit ću da kuvam. Sljedeći sastojak je šećer. Promešat ću sve. A sad ću sve zaladiti uz pomoć spreja za hlađenje. Odlično. Dodat ću još žele medvedića za ukus. O, došla mi je ideja. Treba istopiti žele mede brenerom. Da, odlično mi ide. To je to. A sad ću ovaj žele sipati na silikonsku prostirku. Zatim saviti je. I sad čekati da se žele stvrdne. O da, uspelo je. A Mike, pogledaj. Šef je napravila jestivi tanjir. O, Bože, bako, još se nisam navikao na jedno oko. Dobro, vreme je da počnem da kuvam. Smislio sam. Sad ću rešiti problem sa bakinim okom. O, hvala unuče, volim te. Nema na čemu, lepo ti stoji. Sada treba uzeti kuglice sladoleda i staviti na jestivi tanjir. O da, divno. A sad ću ukrasiti svoje jelo zlatom. Jestivo zlato nije samo lepo, već i mnogo ukusno. Pa, kako vam se sviđa? Bože, bako! Tvoje novo oko me plaši još više. Dakle, treba smisliti recept za sladoled. Tačno. Moram pogledati šta imam u rancu. Lutka, ne, to nije moje. Da. A ovo mi treba. Skittles bombone, obožavam ih. Dakle, sipat ću sve na sto, a zatim pokriti poklopcem. Pogledajte, rasporedio sam sve po boji. A sad ću sipati svaku boju odvojeno u blender i promešati. Napravit ću Skittles mrvice. Odlično mi ide. Gotovo. Zatim uzimam sladoled Baskin Robbins. Treba dodati sladoled u svaku boju Skittlesa. Odlično, napravio sam sladoled sa ukusom Skittles. A sad mi treba tegla od čipsa. Čips mogu slobodno pojesti. Dakle, sipat ću to sve u teglu, slojevima. Odlično, zatim ubacujem štapić i op, moj sladoled je spreman. Ej, bako, ne spavaj. Baka je se već umorila i zaspala. A ko će spremati sladoled? Sve pod kontrolom. Dakle, treba dodati jogurt u blender. Zatim malo šećera i naravno zelenila. O, da. Ostalo je to sve promešati. Uključujem i čekam. Odlično. Sad imam prirodni i zdrav sladoled. Kakav miris. Sipat ću ga u kalup. Zatim ubaciti štapiće i odneti u zamrzivač. Da, tako je. Ostalo je samo sačekati. A šta je ovo? Jagode, tačno. Došla mi je ideja za jedan zanimljiv recept. Ali treba mi med. I don't know. Put je dugačak. Nikol mora malo sačekati.
Još malo. Moram izdržati. Valjda sam stigla. Da, konačno sam stigla u šumu. Treba naći med. Izgleda da ni samo meni potreban med. Izvini, Medo, ali meni je potrebniji. Gdje je moj med? Evo ga. Odlična košnica. Da, našla sam med. Mogu se vratiti kući. Tu sam. Dakle, sipat ću med u čašu sa jagodama. Tako je. Kako lijepo curi. A sada treba to sve promešati. Odlično. Usput, vreme je da izvadim sladoled. Zaledio se, kako divno. Ostalo umočiti sladoled u medenu glazuru sa jagodama i to je to. Savršeno. A mala Nikol može probati to. Prijatno. Wow! A šta je ovo? Zeleni tanjir? Još i tako čudnog oblika? Kako odvratno! Ne, ja to neću ni probati. A šta je ovdje? Roza sladoled? Izgleda jako slatko. To mi je omiljena boja. Wow, i ukus je odličan. Hvala, bako. Čekajte, šta? Sladoled sa Pringles? Čudna kombinacija. Dobro, sad ću izvaditi sladoled i probati ga. Wow, izgleda super. Wow, baš mi se svidalo. Brat je pobedio. Stvarno? Hvala, sestro. Nadam se da baka i šef nisu ljuti. Mike, sklanjaj telefon. Nikol je već pripremila crtež sa novim jelom. Krofna, izgleda baš super. Mislim da će svi moći da spreme to. Mike, jesi smislio nešto? Pokaži svima svoju ideju. A šta? Odlučio si da naručiš krofnu u Meku? A što nećeš sam da spremiš? Nikol svakako neće saznati to. Dakle, ja sam završio. Svaka mi čast. Slobodno se smejte. A ja ću nastaviti da igram igrice. Šef je nešto smislila. Pitam se kakvu krofnu će napraviti. Prvo treba sipati fantu u čaše. A sad ću u svaku čašu dodati želatin i promešati to. Odlično. Ostalo je to sipati u kalup za krofne. Yes! Da, tako je. Izgleda mnogo dobro. Sviđa mi se. Dakle, ispalo mi je 6 krofna. Sad čekat ću da se stvrdnu. Gotovo. A sad ću dodati šarene konfete. Kako lepo. Nikol će sigurno biti oduševljena. Jao, Mike, pogledaj šta je smislila šef. Ovaj dečko ne može da se odvoji od telefona. Okej, moje krofne su također spremne. Ostalo ih je ukrasiti. Umačem u čokoladu. I sama bih rado pojela to, ali ostavit ću to za Nikol. Tačno, trebaju mi orasi. Imam celu vreću sa orasima, a sad ih treba izmrviti. Kija! Gotovo. Sipat ću mrvice na krofne, a zatim iseći jagode za ukras. Da, ovo je predobro. A Nikol će se sigurno dopasti. Cool. No. Izgleda da je Mike ogladnio, ali to je za Nikol. Sada moraš nekako popraviti to. Imaš li ideje? Naravno, ja uvek imam ideje. Dakle, treba istopiti čokoladu. Da, uspeo sam. A sad ću preliti krofnu. Svaka mi čast. Ostalo je dodati šarene konfete.
Tako je. I na kraju mi trebaju Oreo kolači. Pola ću pojesti, a drugi deo ću staviti na krofnu i preliti crvenom glazurom. To ispao je osmeh, ali treba dodati još zube. Da, dodajem oči i moj hagi-vagi je spreman. O, Mike, super si smislio to. A vreme je da Nicole proba vaša jela. Wow, sve izgleda jako privlačno. Počet ću od ovih žele krofna. Tako su veliki i lepe. Probat ću. Ukusno. Šefe, ti si super. A šta je ovde? To me podsjeća na krofne za moje lutke. Tako su mali i slatke. Sad ću probati. Wow, to je nevjerovatno ukusno. Dakle, ovo je hagi-vagi, ne mogu da verujem. Sad ću ga probati. Baš lepo, ali ko će pobediti? Sve je bilo tako ukusno. Možda će mi pomoći moja brojalica. Eci, peci, pec, biram tebe. Da, ja sam ovdje šef. Šta vam je? A sad mi se jede torta. Želim najukusniju i najlepšu tortu. O, to je odličan zadatak. A baka već zna šta treba raditi. Da, a za početak treba napraviti testo za kore. A za to će mi trebati brašno, mleko, šećer i maslac. I promešat ću to sve. Šefe, a šta si ti smislila? Ja neću sama praviti testo. Umjesto mene će ga napraviti ovaj uređaj. A ja sam brža, a gledajte. Zar mislite da je to sve? Ne, to je minimalna brzina. A sad ću uključiti maksimalnu. Bako, požuri, ne odustaj, hajde! One šta je sa bakom? Probudi se, nastavi da mešaš testo. Ja mislim da ništa ne može pobediti taj uređaj. A vreme je da krenemo dalje. Šef već sipa testo u kalup i stavlja u peć. A bako, Mike, a šta ste vi stigli da napravite? Treba staviti moje kore u rernu. Naviću tajmer i to je to. A bako, prestanite. Ja mislim da je to smiješno. Dakle, treba mi aparat za vafle. Napravit ću svoje kore od vafla. Samo pogledajte kako je lepo ispalo. A za punjenje ću koristiti moj džem. Premazat ću svaku vaflu. Tako je. Nešto sam zaboravila. Tačno. Treba dodati šlag. Što više šlaga. Jao, kakva lepota. Šta još treba? Tačno. Baka je opet smislila nešto. Šta ovog puta? Treba skupiti sveže voće iz moje bašte. Imam puno ukusne maline ovdje. Obožavam je. Da, toliko će biti dovoljno. Hej, šefe, sklonite se sa moje stolice. Ostalo je samo ukrasiti tortu malinom. Divno. I posuću je šećerom u prahu. Super, bako. Jao, Mike, isprljao si se u Nutelli. Ni na minut te ne mogu ostaviti. Jesi već smislio šta ćeš da spremaš? Moja kora se ispekla. A miris je divan. Jao, daj baki malo cicija. Pogledajte. Ostalo je to samo iseći. Koristit ću oštar nož. Gotovo. A sad ću svaki sloj premazati filom. Fila mora biti baš mnogo. Da, a divno. Okolo ću također premazati tortu filom. Savršeno. A sad ću to sve razmazati lopaticom.
Ja sam pravi majstor. O da. Ali to još nije sve. Za ukras ću koristiti žvaku Huba Buba i bombone Njorc. Preko ću također stipati ukusne bombone. Eto, sve spremno. Wow, šefe, vaša torta izgleda baš ukusno. Mike, zar još ništa nisi uradio? Hajde, počni. Tačno. Našao sam dobar recept na TikToku. Treba ga iskoristiti. To je torta u čaši. Izgleda baš ukusno. Dakle, treba je spremiti. Taman imam teglu od Nutelle. Koristit ću umjesto čaše. Unutra ću sipati brašno, jaje, mlijeko. A zatim promešati sve. O da, savršeno. Ostalo staviti to u mikrotalasnu. Čekam minut. O, zanimljivo šta će ispasti. I da li će to biti ukusno? Gotovo. Vreme da se vadi. Ojoj, kako vruće. Ubacujem kašiku i to je to. Hej, prestanite da se smete. Nikol, probaj. Kakav miris? Želim da počnem od ovog čokoladnog kolača. Pa, nije nešto. Htjela sam drugo. Mike se nije trudio ovog puta. A šta je spremila baka za mene? Wow, to je torta od vafla? Super! Bako, ti mnogo dobro kuvaš. Volim te. Pa, ostalo je samo probati ovu ogromnu roze tortu. Ja obožavam sve roze. A zagrišću malo. Kakva lepota. Mogu čak i balon naduvati. Nevjerovatno. Dakle, šef je pobedila 100%. Da, konačno. Ajoj. Jao, baka ne voli da gubi.